da bismo bili dobri stočari, morali bi da budemo pristojno dobri ratari i morali bi da pratimo i mi trendove u proizvodnji hrane, jer godine, pogotovo prethodna, je pokazala da je vrlo važno da jedan stočar se bavi proizvodnjom hrane, jer su cene svih žitarica za ishranu životinja bile nevjerojatno skupe. Naša politika sve vreme na farmi jeste da se bavimo proizvodnjom hrane i da to ne bude upitno. Kupovina je nešto što za nas nije opcija sve vreme u proizvodnji. Može dokupljivanje, ali da budemo zasnovani na kupovini hrane, to ne radimo. Ovo je idealno mesto gde možemo mnogo hibrida videti, uporediti. Rado probamo svake godine po nešto, ali je ovo fina momena gde možemo videti gde je neko drugi probao, a da ne moramo mi da nešto zaključimo šta bi smo mogli u narednoj godini da uradimo. Ono što me zaista oduševilo jeste ovaj hibrid kukuruza 1517V koji je bele boje, koji ima jako kvalitetan klip i visoko pozicioniran klip na biljci. Ovo je po meni vrlo interesantno za proizvodnju silaže. Baš sam bio prijatno iznenađen dubine zrna, kvalitetom klipa i veličinom biljke. Kad je toliko dobar proteinski, energetski za ishranu ljudi, životinjama, tek će to biti dobro i dobro. Mislim da i neće smetati što je zrno bele boje. U pripremi kukuruzne silaže, nešto što je postao davno standard jeste da koristimo i inokulante za poboljšanje fermentacije silaže i brže sazrevanje. To je to sve vreme zajedno sa pionirovim hibridima, koristimo i pionirove inokulante i opet kažem, imamo stabilnost koja je za nas vrlo važna sve vreme u proizvodnji hrane. Sve, ali to ne pričam zato što bi trebao reklamirati ja sad nečiju firmu i došao sam ovde. Ono gde jako sam zadovoljan jeste da gospodin Stefanović, koji je menadžer za ovaj deo regiona, je meni pre 15 godina kao mlađem čoveku u odnosu na danas pokazao neke dobre ljudske smernice u kom pravcu se treba razmišljati u proizvodnji generalno poljoprivrednoj i da kažem od mene dobio neko poverenje kao čovek gledajući hibride koji mi je preporučivo radio. To je za mene bila neka promena na bolje u odnosu na ono što smo imali ranije i za mene ključna stvar je da nivo rizika svake godine bude što je god moguće manje. Svi volimo da zaradimo puno, ali mi je bitno da razmišljam o tome da ne izgubim previše. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.